Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke iz diferencijalnih jednačina. Ovo je diferencijalna jednačina koja će razdvajati promenljive. Dakle, trudit ćemo se da sve nepoznate po y dovedemo da budu na levoj strani jednakosti, a sve nepoznate po x da budu na desnoj strani jednakosti. To možemo da uradimo tako što uzmemo pa unakrsno izmnožimo ovaj razlomak i dobit ćemo da je 7y dy jednako 5x dx. I onda uzmemo i to integralimo. Znači imat ćemo da integral od 7y dy jednako integral od 5x dx. Sad ove brojke, s obzirom da su konstante, one ne utiču na traženje integrala, pa možemo da ih izbacimo ispred zagrade. Dakle, imat ćemo da je to 7 integral od y dy, da je jednako 5 integral od x dx, odnosno imat ćemo 7 puta, ovo je y na kvadrat kroz 2, da je jednako 5 puta x na kvadrat kroz 2 i plus neka konstanta, ja ću je pisati da je to konstanta c1, onda ćemo sve da pomnožimo sa 2 da bi nam se izgubili ovi razlomci, imat ćemo da je 7y na kvadrat jednako 5x na kvadrat plus 2 puta C1. E, mi umjesto ovog 2 puta C1 ćemo uvesti neko slovo C2, znači to C2 koje budemo imali će nam biti jednako 2 puta C1. Onda sada uzmemo pa celu jednačinu podelimo sa 7 i dobit ćemo da y2 jednako 5 sedmine x na kvadrat plus C2 kroz 7, a to C2 kroz 7 možemo da uvedemo neko novo slovo za konstantu, recimo stavit ćemo da je to neko obično slovo C, znači C će nam biti jednako C2 kroz 7 i ovo je naše rešenje ove diferencijalne jednačine. E sad, veoma slična diferencijalna jednačina, bukvalno samo su ovde yx pomerili mesta, ali vidjet ćemo da se rešava potpuno drugačije, odnosno dobio se potpuno drugačiji rezultati. Opet hoćemo y-one da smestimo da nam budu sa leve strane, a x-ove sa desne. Znači delimo jednačinu sa y i imat ćemo i množimo sa dx, pa ćemo imati, znači ovo kad podelimo sa ovim y, dobit ćemo sa leve strane dy kroz y, da je jednako, a kad množimo sa dx dobit ćemo 5dx kroz 7x, pa možemo recimo još jednačinu i da pomnožimo sa 7, da se izgubi ova sedmica ovde i dobit ćemo da je 7dy kroz y jednako 5dx kroz x. I opet sada pustimo integral kroz sve to, imat ćemo da je integral od 7dy kroz y jednako integral od 5dx kroz x. Sedmicu izbacimo ispred integrala, peticu izbacimo ispred integrala, imat ćemo 7 integrala od dy kroz y, da je jednako 5 integrala od dx kroz x, odnosno 7 puta integral od dy kroz y je ln apsolutna vrednost od y i to treba bude jednako 5 ln apsolutna vrednost od x plus neka konstanta, ajde ja ću je napisati da je c1, odnosno imat ćemo da je ln od y, dakle podelimo celu jednačinu sa 7, jednako 5 sedmina ln apsolutna vrednost od x plus c1 sedmina, a to c1 sedmina možemo da pišemo da nam je zapravo c2, znači ovdje ću staviti plus c2, c2 je zapravo c1 sedmina, i sad samo apsolutna vrednost od y će biti jednako e na 5 sedmina ln apsolutna vrednost od x plus c2, pa ćemo sada to da razdvojimo, dakle y će biti jednako e na c2 puta e na 5 sedmina ln apsolutna vrednost od x. E sad, ovo e na c2 mi možemo da stavimo da je to neka nova konstanta, recimo slovo c, znači uzmemo za slovo c da bude jednako e na c2. Znači, apsolutna vrednost od y će biti jednako c puta e na, a ovo 5 sedmine možemo da izbacimo ovako gore u logaritmu, bit će ln na x apsolutno na 5 sedmine. I onda skratimo ovo e i ln i dobit ćemo da je apsolutna vrednost od y jednako c puta apsolutna vrednost od
sedmog koren iz x-a pa na peti, ajde možemo napišemo apsolutna vrednost od ovoga. I sad ovo će nam uvek biti pozitivno, jer je e na c2 uvek pozitivno i ovo apsolutna vrednost od x-a, da kažem, i nema potrebe se piše, jer ovde korenujemo i stepenujemo sa neparnim brojima, tako da dolazi do očuvanja tog znaka, tako da možemo napišemo i bez apsolutnih zagrada kao y jednako c puta x na 5 sedmine ili da kažemo sedmi koren, ajde sve jedno iz x na 5, ima da nekako mi je lepše da ostane da je na 5 sedmine i time smo dobili opšte rešenje ove naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.